završim i mislim da, pošto mi govorimo o smrti, da uz smrt idu suze i da vi hoćete da u ovoj emisiji budu suze i da ja plačem jer ja umirem. Pa ajmo. Želim reći da ima jako puno ljudi koji me vole i da ja volim njih i da sam besmrtna i neka moju smrt shvate kao odlazak